pričamo o svemu tome. I sad ja tačno razmišljam, vidim Milana koji ide u pub, dolazi na intervju i kaže da li da kažem sad Ognjenu da ste vi zajedno. Ja sad rekao, ajde, to će tako da prođe. To traje tri minuta, to traje. Znači ja tebi ne mogu da opišem da iz tri minuta može se napravi haos. I ja ulazim ovako i kunem ti se, to sam rekao i Milanu malo pre, kunem ti se životom, razmišljam da li da uđem u kuću, da uđem ja pa Marija. Rekao, da li da uđem, ako uđem, bit će odmah haos. I ja ulazim on ovako. I ja... Šta to znači dođe da razgovaramo? To znači... To je ne mogu da veram. Idiot. Da, idiot. I ja dolazim ovako i uzimam krompiriće i ona koju uzim ovako... Idem da iskuliram. I ode. Ja kažem, ali moguće da praviš sad glupost oko ovog? Ali gori ljudi, ali vi valjda morate komunicirati ja s nekim u kući, pa evo ja, staneš ili ona s nekim ili ti s nekom. A da, evo pa devojka. A ne možeš tako, Ognjene, tako ti je ovde, čime neko atraktivan, lep, nov, a pritom i on u igri istine, ona ga je pitala s kim bi bio da moraš sada da biraš u ovom trenutku, on je rekao nju i onda ona tu ljudi, znaš, sklapaju neku priču, on im daje povoda za neku frku. Ale, ja ne znam, eto vidiš, ja ne krivim sad nju. Ali šta ja da radim? Znači, ja treba radim što sad. Ja dajem povoda koji je ona isto. Znači, onda je ona s kim god da stane u muškara sa... Ne dajem povoda uopšte, Ognjene, ne komuniciram di sa kim. Pa ni ja ne komuniciram. Ja sam ovdje tu koji hodam. Znači, mama i ja...